naći foleranti u kući. Ti se ljudi, dalje čuči. Ostanem da te pitam šta. Šta ćeš biti? Ne, hoću kažem da sam ja drugačija napolje. Hoću kažem da možeš ovde ljude, da lažeš sve, da petljaš i da manipulišeš i to je. Znači, ali... Šta? Aj, to radiš i napolje, to radiš i ovde. A to radim napolje. Druže, ti si ispolirao ceo brak. Ti ću da kažeš nekomu poliraju. Jeste. Kristina, neke Kristina, ne znaš kojom Kristina. Ona je to i tijela. Vidiš kako te je nagukla. Vidiš kako te je nagukla. Ja sam nekada je smatram jednim delom da je to kako se nagukla. Ima nagukla, nego ja sam. A ja nemam protiv, ovde je bilo kako.